I pozdrav svima da danas radimo reakciju malo djevčice psuje. Kažeš. Jebi ga. Ne smiješ to da kažeš. Mala deca to ne govore. Si čula? Jebi. To te tata naučio, jel? Tvoj tata koji psuje non stop. Jebi ga. Mija, ne. Tata. Tata te naučio to da kažeš. Jebi ga. Mija. Jebi ga. Šuti bre. Jebi ga. Mija. Jebi ga. Mija. Jebi ga. Tišina. Ps. Reci nešto lepo. Lepo, da. Lepo, a ne psovke. Gdje on je normalno? Si čula? Čujem. Više nikada ne kažeš to. Jel nikada nećeš reći? Reci, mama, nikada neću reći ružnu reč. Ječ. Dobro, Ječ. nećeš reći. Ružnu reč ne smeš da kažeš. I prestani da čačkaš taj nos. Rudari tebi? bre, rudari. Pa to nije lepo. Rudari. Prvo pričaš ružne reči, onda čačkaš nos. Ej! Rudari! Ja, ma. A zašto čačkaš nos? Šta imaš u tom nosu? A? A vidiš da rudari. Šta ti smeta u nosu kad ga čačkaš? Sidi, sidi. Gde da siđem? Misliš da ustanem? Utici. Utici. Došli je kraj, pretplatite se na ovaj kanal. Lajkajte ga. Pretplatite se na kanal. Pretplatite se na kanal. Čekaj sam da nađemo kako se on zove. Opet je kanal. Čekajte. Tu napišete Lolman David Vidović. I ovo prvo. On nema videa još. Pretplatite se i stisnite mu zvonce. I